Je li, a to je zastava? To je zastava. To je naša zastava. Davne radne brigade, prvo poslije savezne. Milentije Popović. Kamo daj da je snimimo? Daj vam da raširimo. Ti si bio jedan od komandanata na radnim akcijama. Da, jedno smo bili. Da. Ja sam bio na... Šta piše ovo? Na 76. u Kragujevac. O! 77. Sisak. 78. ponovo bio Kragujevac. Darko, 79. razgovarat ćemo još posto. Ja sam 80. u Mađerdocu Njunosu. Ovo zastavu? Da. A prvi put je nošena, znači 76. A 75. je formirana Savna omladinska radna brigada pri Pirotu, gde je bilo 100 omladinaca i omladinki. Jeste radili na Zavojskom jezeru? Jesmo. Ali to je savezna radna akcija. Da. Lokalna ne. A lokalna nije. Da, lokalna nije. Lokalna je radna akcija 80. godine. Lokalna je bila u Široke Luke. Da. I tamo sam bio. I posle smo 80. godine organizovali lokalnu akciju u Pirot na sređivanje tu preko Fonda za gradsko građevinsko zemljište spokojnog, valjda pokojni već Toma Ilić, sa njih i sa Sijoska pokojnog preko... Ima dosta tvojih saboraca od ranije. Pa nema sad, ali počinjemo da ponovo formimo taj klub akcijaša. Odlično. Da zaživi. Evo sad ide 45 godina otvaranja Savez omladinske radne akcije, tako da planiramo da to zaživi, da napravimo jednu izložbu. Nažalost, i naš prvi komandant Veroljub ga nema. Da ga spomenemo.